Ćao drugari, poslednjeg dana priprema u Turskoj nas je obradovala jedna jako lepa vest, a to je da je Crvena zvezda stigla do 500.000 pratilaca na našem glavnom TikTok nalogu. Imali ste priliku da vidite sav sadržaj koji smo za vas pripremili tokom priprema i nema nikakve sumnje da i on doprinao da stignemo do ove cifre, ali i onaj prethodni period da smo zaista vredno radili kako bi vam naravno učinili zanimljivijim korišćenje te mreže. Mi ćemo u narednim minutima čuti od naših prvotimaca kakvi su njihovi utisci, da li su oni znali da je Crvena zvezda stigla do 500.000 pratilaca na ovoj društvenoj mreži, ali koji to TikTok im je omiljen i da li često sebe vide na ovoj društvenoj mreži? E, čak. Crvena zvezda, FK, šta je ovo? Jel vidiš neku brojku tu? 501.900. 500.000. Svaka čast. E, sad moraš... Da bude još toliko. Reci mi, jesi li zapamtio neki TikTok koji je bio smešan nekog tog segrača? Slabo znam TikTokove, iskreno. Ajde sad da nađeš jedan samo koji ti se sviđa i da ga prokomentarišeš. Taj ti nije nešto. Ha? Evo... Mićin. Ajde. Ne vidi se tu, aha. Kad je protiv Milana pravio čarolije. Čarolije? Da, eto, taj mi se sviđa. Taj ti se sviđa? Da. A šta misliš, koliko si ti često na našim TikTokovima? Nemam pojma, iskreno, ne gledam. Ne gledaš? TikTok slabo jako, Instagram da, TikTok slabije. Da li čupa? Pa ne vidim sebe, nema. Mikjer, gdje čupa na TikToku? Pa eto vidiš. Ja vidim Crvene zvezde. Hvala ti čupa. Nemam čemu. Dobro, šta? Šta je to što vidiš? TikTok. Dobro. Jel vidiš nešto tu čudno, zanimljivo? Zanimljiva brojka. Si to prisluškivao? Ne. Ne? Pa rekao je čupa sve. Šta je rekao? Da... Čuvamo brojku. Koliko ti pratiš TikTok? Onako, mislim pratim našu stranicu, pa ovako baš eto kad. Dobro. I čije TikTokove najviše gledaš? Koga voliš da vidiš na našoj stranici najviše? Pa najviše volim da vidim Mitra i Kangu. Kangu? Da, oni su mi najzanimljiviji. A imaš li neki najzanimljiviji TikTok da nam pokažeš? Pa ovo je za rođendan. Evo ima još puno. Taj za rođendan? Da. Kako si prošao tad? Nikad gore. Koliko ima pregleda taj TikTok da vidimo? 96.000. Može to i bolje. Pa mislim da može. Možda može i više. Više? Da. A šta misliš, šta više ima pregleda? Kako voliš, da li ti sviđa ovi mimovi što imamo? Ili više voliš te neke fudbalske stvari? Pa neke fudbalske stvari. Nisam ja zove mimove, nije bitno nešto zanimljivo više ne baš. Da li neko od tvojih kolega snima za TikTok? Da. Nasmejao si se sad. Pa Beckham. On snima za TikTok, on je tu najpoznatiji TikToker. Ne znam da li još ima neko snima na TikToku, mislim da ne sam Beckham. A da li pratiš, da li gledaš? Njegove TikToku ili? Ne, uopšte. Pa uopšte, tako kad treba da spavam. A kada te označe negde? Ne, baš ne. Ne. Jedino kad zaspam, kad treba da spavam, uzmem po dva sata pa... Vrtiš. Pa vrtim rukom. Dobro, hvala ti puno. Ništa. Vidiš li tu neku zanimljivu cifru? Da, evo 503.000, 500.000 pratio sam sad to. Stigli smo do 500.000. Reci mi, koliko često pratiš zvezdni TikTok? Pa stalno mi izlaze na prviju. Da li ti šalju neke tvoje snimke možda? Pa šalju, da. I koga najviše voliš da vidiš na zvezdinom TikToku? Ko ti je najinteresantniji? Pa stalno vidim Jovana Mijatović. Jovana Mijatović? On je u svakom videu, da. A reci mi, pored toga što pratiš zvezdato, da li više voliš te sportske ili smješne neke TikTokove? Kako to gledaš, te videe? Pa da, samo te i sportske i smješne volim da gledam. To je to što volim gledam na TikToku. A i možeš li sada za kraj da mi izvojiš neki TikTok tu koji nađeš, koji ti eto se čini interesant? Hvala puno. Pa evo ovaj gol na debiju. Viga? Da. Eto, dobro. Hvala ti puno. Hvala.
E, da li vidiš na telefonu nešto zanimljivo? Nešto zanimljivo? Da. Na našem TikTok nalog. Neku brojku, nešto. Pola miliona pratilaca. Pola miliona. Reci mi koliko ti često pratiš, koliko često vidiš sebe na Zvezdinom TikToku? Pa pratim, gledam TikTok stalno kad mi dosadno, pa pratim šta objavljaju. Jedan igrač je rekao čak da voli da se uspava uz TikTok, da lista videa. Pa ne znam, nisam ja to sigurno. Dobro, reci mi, da li možeš da izvojiš neki video odatle koji ti je interesantan? Interesantan, ja mislim, u prvoj utakmici kad me povukao, držao mi možda 5 sekundi i stvarno smiješan TikTok posao. A, drugari su mi poslali taj. Svi su ti slali to. A reci mi, da li možeš sad tu nekog da nađeš? Neki TikTok tu da nađeš sad? Tu da nađem. Koji ti je interesantan? Dajde vidim. Možda ovaj rođendan. Aha, to ti je bilo interesantno. A da si bio na njegovom mestu, da li bi ti bilo interesantno? Pa ne bi sigurno, ali bilo meni sve što. Dobro, i za kraj da pozoveš sve zvezdaše da zaprate nas na TikToku. Da, svi zvezdaši, pratite Zvezdu na TikToku. Čuli ste naravno naše fudbalere, oni su imali samo reči hvale i čestitke, mada neki igrači su nam skrenuli pažnju da ih nema toliko na društvenoj mreži TikTok, tako da ćemo se mi potruditi da to promeni. U narednom periodu za vas imamo jednu sjajnu vest, a to je da će Crvena zvezda zbog ovog sjajnog rezultata od 500.000 pratilaca pripremiti jednu veliku nagradnu igru u kojoj će moći naravno da učestvuju svi. O čemu se radi ćete čuti u narednim danima. Ono što je bitno jeste da pratite naše društvene mreže i sve ćete tu saznati. Zato vas pozivam da redovno pratite Zvezdine društvene mreže i da učestvujete u nagradnoj igri koja će biti zaista fantastična. Mi se odjavljujemo iz Turske i veliki pozdrav. Ćao drugari!